Moram da kažem, obično vas zovem trenere gostujuće ekipe. Pozvao sam vas da vam čestitam na sportskoj borbi, na korektnom ponašanju, na vaspitanom ponašanju, da tako kažem. Primili ste 5 golova, ali ste odigrali utakmicu dostojanstveno. Ja se nadam da će Bojan to da potvrdi. Tako, izuzetno. Svaka vam čast. Jeste Tarasko Rađić bolji protivnik, ali vi ste svih 90 minuta pokušali da budete časni, što je u sportu veoma bitno. Dobro, evo prvo hoću da čestitam i kolegi i Tarasku, jer ovde uvek lepo dođe se da se igra utakmica. Dobar teren, dobar protivnik, spreman protivnik. Mi smo došli da pokušamo pre svega borbeno, znači borbeno, sportski borbeno. Nismo do kraja to uspeli, ali idemo dalje. Trudit ćemo se uvek, znači do kraja. U svakom slučaju, Kobišnica, to je selo pored Negotina. Pored Negotina, da. Kako se zdržavate, kako radite, kako živite? Pa imamo predsednika, stvarno mlad je momak i trudi se svim silama baš, znači na mnogo strana i pokušava, znači da to održi. Mi smo tu mladi i novi smo, za sada smo novi, Sloga ima istoriju. Disciplina je u klubu, ima ljudi koji rade oko kluba, dosta to dobro rade i pokušćemo da ostanemo. Ko pomaže? Meštani? Uglavnom meštani, da. Tu su meštani koji su u inostranstvu, ali samo on to zna kako dolazi do svega toga. Bojan ima taj problem, prva, druga, treća smena. Tvoji momci? Moji momci, odradili smo 8 utakmica u pripremnom periodu. Tu uglavnom dosta rade, kao što ste i sami rekli. Igramo sa Dunovom svake srede tu neku prijateljsku utakmicu. Još neki trening ako uspemo da organizujemo i tako da to je to. Ti si mlad, igrao si, pretpostavljam da skoro, jesi od tuda iz sela? Nisam iz sela, bio sam ja u Negotinu, u Hajduk Veliki, u Dunavu, u Štubiku, sad sam ovde. Igrao sam u Slogi više puta, u više navrata. Dečko, evo ti ruka, svaka čast, čuvaj sport. Hvala.